Zdravo, dedini mačići. Mislili ste da ćete se izvući u 2016. od mene, ali ste se gadno prevarili. Želim da iskoristim ovu priliku da vam svima čestitam 2016. godinu i božićne praznike koji su pred nama. Spremili smo vam jedno iznenađenje, jednu nagradnu igru. Podelit ćemo jednu električnu repliku Sime AK-74 Specnaz, jedan sprint pištolj i mnogo nagrada iznenađenja, kačketa, amblema, kalendara. Sve što vi trebate da uradite za nas, odnosno za vas, je da snimite kratku video poruku od 30 sekundi i da u njoj obrazlažite zašto ste baš vi kandidat za glavnu nagradu. A mi ćemo sve to objaviti na YouTube-u u jednom velikom video fajlu, a ispod će biti otvoreno glasanje gde će ljudi moći da glasaju kojim se videoklip najviše sviđa. Ko dede, nema laži, nema prevare. Sve se vidi, sve se zna. Adresu stranice već sigurno znate, a za one koji nisu bili pažljivi prošle godine, ona glasi Airsoft Shop Srbija. Vidimo se uskoro. The next episode.